Sada kada pokažete jedan nivo kluba Crvena zvezda, danas će se sa vama na vašu radost družiti dva prvotinca Crvene zvezde. I verujem da među vama takođe ima partizanovaca. Ali svakako... Svakako velika je čast danas predstaviti jednog od najboljih klubova ovde. Znači u ime škole. Ne. Dobrodošli, hvala vam. Da li hoće neko da se obrati vas? Budite još malo pažljivi. Na svim našim utakmicama je besplatan ulaz za vas na južnu tribinu. Sve što treba da uradite je da povedete mamu, tatu ili starijeg brata, sestru. Bolje da vas vide tu, a naravno i mi, i tamo, a i ovde. Spremili smo poklone za vas. Thank you.
Ajde, se nešto.